Jesi dobro dati, a? Ide. Ide, a? Evo malo, Livron 5, evo malo Heje. Ano. Ovo šuza, ovo je šuza. Ne, ono smeće. Žene. Kaj ćemo prvo? A s jednom rukom ga, ubi ga. Kaj da gubim, a? Ubi ga. Evo još jedna repriza. Ajde, repriziraj. A? Repriza, ajde. Ajde dalje. Samo to je ovako lagano. 2. Ovako. Evo još jedna ovako obično. O! Snimaš? Snimam. A? Snimam, ajde. Siguran? 100%. 100%, dobro. Pazi sad, ovo će biti zahtjevna. Neke reprize. Dobro. Jel me vidiš, jesam u kadru? Yes. Jesam kurac. Yes. Ne, čekaj, nisam dobro tražio. Stani. Evo još jednom, ali bron. To je to. To je to. To je to. Evo ga ljudi, to je to, ajde. Gas. A?